I dalje aktuelna tema, da li će dinar biti proteran sa Kosova i kad? Odmah ili nešto kasnije, kad se za to steknu uslovi, da li Albin Kurti odoleva zapadnim pritiscima ili ispod žita ima njihovu podršku? Da li i on čeka evropske i američke izbore kao i neki drugi? I recimo, zašto trenutno kosovska policija gasi opštine koje rade po zakonima Srbije? Da li zato što hoće da se Srbi ocele ili zato što mora da formira zajednicu 10 kosovskih opština sa srpskom većinom? Gosti na ovu temu su nam predsednik odbora za Kosovo i Metohiju u Skupštini Srbije, Milovan Drecun, i Dušan Janić iz Foruma za etničke odnose. A na vezi, video vezi iz Prištine, je analitičar Fatmir Šeholi. Svi su oni naši gosti. Dobar dan. Svima dobar dan. Moram da počnem, Milorade, od Drecuna. Pa počni što me... Dakle, bio nam je gost u analizi štampe Ivan Miletić. I rekao nam je da je bio u sedištu NATO-a sa jednom grupom novinara i meni je rekao da je bio veoma prijatno iznenađen tvojim nastupom tamo. Kako si postavljao jasna, precizna pitanja. Kakav je to skup bio? Kakav je to skup bio? Koliko vas je bilo? I šta se tamo desilo? Ne znam da li ja mogu sve detalje da pričam, ali znate, to je jedna studijska poseta, transparentna potpuno, koju je organizovala ambasada Sjedinjenih Američkih Država. Pozvali su desetak ljudi i mene su pozvali. Ja sam se odazvao, jer znate, 40 godina pratim rad NATO-a, baveći se ovim bezbednosnim problemima. Nikada nisam imao prilike da iznutra vidim kako sve to funkcioniše, dok sam s druge strane video kako funkcioniše Ruski vojni savez, organizacija dogovora kolektivne bezbednosti, jer sam šef naše parlamentarne delegacije tamo. I otišli smo, organizacija veoma dobro i sagovornici, ono što je meni najvažnije bilo, su bili ljudi koji su mogli da nam kažu ključne stvari. Naravno, znate, kad imate te briefinge uz diskusiju, onda vam ljudi saopšte ono što oni žele da vam kažu, što smatraju da treba da znate, ali sad zavisi od sagovornika, odnosno od nas koji smo bili tamo, ko postavimo dobra pitanja, kako oni kažu da su bila teška pitanja, onda možete i dodatne informacije da izvučete. Meni je posebno bilo zanimljivo da saznam njihove stavove vezano za situaciju na Kosovu i Metohiji, za KFOR, za takozvane kosovske bezbednosne snage, za eventualni njihov ulazak na sever Kosova, i zato sam im postavljao, kao kažu, veoma teška pitanja. Naravno, braneće naše interese. Znate, kada je bio razgovor oko, recimo, ispunjenja misije KFOR-a, oficir koji je bio tu rekao nam je da KFOR ispunjava svoju misiju, da stvara sigurno okruženje za sve koji žive na Kosovu i Metohiji. Sam rekao, čekajte, svi podaci pokazuju da je bar 13-14% Srba manje na što ih je bilo pre nekoliko godina na Kosovu i Metohiji. Kako onda možete da kažete da KFOR ispunjava svoju misiju? On kaže, pa to je više ekonomsko pitanje, da li imaju slabija primanja, nemaju posao, prodaju kuće. Kaže, ne, to je prvenstveno bezbednosno pitanje. Dakle, ako vi onda kao čovjek koji je zadužen da radi analize, da daje predloge kako treba KFOR da se ponaša, odnosno NATO, NATO jednako KFOR, i onda smatrate da to nije bezbednosni problem, nego da je to ekonomski problem, onda zaista imamo problem, jer će se KFOR ponašati u skladu sa takvim stavovima koje vi iznosite. Mnogo toga je još bilo raspravljeno, ali znate, ja sam imao one naše stavove, iznosam svoje stavove, mislim da su oni bili veoma zadovoljni time, što se čulo i drugačije mišljenje od onoga što su navijekli da čuju. A ono što sam razumeo iz Ivanove priče je da je on prvi put saznao da pri NATO-u postoji nekakva struktura koja mimo KFOR-a i mimo komandanta KFOR-a kontroliše kosovske bezbednostne snage ili utiče na kosovske bezbednostne snage. Što je rekao da nije znao? Ne, ne, nije to opasna struktura. Znate, imate ta tri nivoa. To je jedan tim koji je zapravo
NATO tim, a nije Forov tim, i on se bavi, recimo, između ostalog tim komunikacijama. Oni smatraju da je komunikacija sa takozvanim kosovskim bezbednosnim snagama neophodna, jer je to za njih faktor koji utiče na bezbednosno stanje. Ali, s obzirom da nema konsenzusa u NATO o transformaciji KBS-a u vojsku Kosova, koji je počeo 2018. godine, ali on kaže da tu nisu mogli da postignu konsenzus saveznika, već da imaju, da nemaju stav sada da li podržati ili ne, da su onda zapravo povećali interakciju sa svim subjektima na Kosovu i Metohiji, a da komunikaciju sa KBS-om održavaju na način da je prioritetan izvorni mandat KBS-a. Znači, oni se prema KBS-u odnose isključivo po njegovom, kako kažu, izvornom mandatu. To je organizacija za civilnu zaštitu, za zaštitu ljudi, a ne kao nekakvoj vojnoj formaciji. I ono što je takođe bitno jeste da, naravno, kada smo ukazali na to da se naoružava ta formacija veoma opasnim sistemima naoružanja, oni su rekli da, naravno, NATO, odnosno KFOR, ne podržava sve to, ali da oni ne mogu da spreče pojedine zemlje da na bilateralnoj osnovi sarađuju sa njima. Takođe, ovo jako je jako interesantan, recimo, pristup, ono što je mene zanimalo, baveći se svim mojim temama, taj novi zapravo strateški koncept NATO-a. Znate, morate da saznate suštinu toga. Oni imaju taj pristup koji smatra da više nema granice između mira i rata, da je stalno takvo stanje za koje možete da kažete da je i mir i da je rat. I imaju sada jedan pristup za koji kažu da je NATO regionalni sistem kolektivne bezbednosti, ali s obzirom da su globalni izazovi u pitanju, onda NATO mora da ima taj multiglobalni pristup, i oni to zovu pristup 360 stepeni, za koji kažu da nema propusta, da je u dosadašnjem konceptu bilo raznih propusta, ali da ovaj sistem sada omogućava da oni prvo vrše dobro planiranje, znači odvraćanje i odbrana. To su dve ključne stvari koje su im bitne. I znate, bilo je još mnogo, mnogo tih tema, nemamo sada vremena o tome da pričamo, ali ono što je, još jednu stvar samo da vam kažem, ono što je interesantno, znači, NATO jeste jedna složena mašinerija, mnogo saveznika unutra, uskoro će biti još jedan saveznik, odnosno saveznica Švedska, i on funkcioniše na jedan način koji je poprilično kompleksan. Znate, uvek se sve svede na jednog čoveka ili na nekoliko ljudi. Kad sad vi vidite ko, recimo, radi analize o tome kako treba poboljšati KFOR, misiju KFOR-a, opet dođete samo na par ljudi. Kad vidite, recimo, ko priprema političke analize i političke informacije da bi vojnici donosili odluku, opet naiđete na jednu gospođu sa njenim timom i ostalo. Ja sam onda pitao, možda je malo to bilo provokativno, pitao sam, a pošto je ona zadužena za Zapadni Balkan i za Srbiju, ko su vaši izvori informisanja? Odakle se sam delate informacijama? Jer od vas, kako ćete napisati taj izveštaj, analizu, zavisi kako će vojnu odluku doneti komandanti. I onda je ona objašnjavala sve to, ali jedna stvar mi je upala u oči. Ti ljudi koji odlučuju o tome i koji kreiraju politiku NATO i prema Srbiji i prema Kosovu i Metohiji, imajući u vidu KFOR, čini mi se da imaju dosta jednostrane informacije, da nema dovoljno informacija koje bi išle sa naše strane, da li zbog toga što oni nisu spremni ili što bismo mi trebali da pojačamo naše delovanje. Postoji naša misija pri NATO koja veoma uspešno radi, ali moramo da plasiramo mnogo, mnogo više informacija koje bi došle do ljudi koji u NATO, koji ne moraju da dođe ovde, ali u NATO dobiju informacije, i pri tome da, znate, znači, izuzetno se prati sve što se dešava u medijima, sve što se piše, sve što se izgovara, prave se preseci svega toga i šalju se, između ostalog, na osnovu tih informacija se donose odluke o funkcionisanju. Znači, Ostojiću posmatraju i nas. Dušane, neko novo vreme došlo. Evo, Milovan u NATO, a tebe više ne zovu. Uzmi pitanje, ja htio da pitam ga kako. Njega su Rusi zvali ODKB. Da. Kaže Dušan. To je veliki napredak. Mene Rusi nikad nisu smeli da zovu. Osim u Savet Ruske Federacije. Toliko. Bogovi što primaju ordenje. Znaju jedni i drugi koga treba zovu i kad treba zovu. Mislim da je jako dobro da smo mi, evo, upravo ovu temu počeli sa ovim. Jer ako išta treba, to je da se otvori o svemu rasprava. Pa je rasprava o realnosti. Realnost, od kad su Srbi povučeni iz institucija,
to je i odluka vlade, poruka predsednice i predsednika krajem godine, da je tu vojnu aspekt bezbednosti Srba na Kosovu preuzeo KFOR. Zahtev, politički zahtev. Ali kao treći prsten. Policija, EULEX, KFOR. I sad ovo što kaže ovaj Drecu, taj human security jako važan, civilna zaštita i ostalo. Tu i NATO još uvek nema, kao što je on rekao, ali i to postoji. Znači, nije to samo vojni, ali gde NATO želi da ne bude prisutan, osim u kriznim situacijama, i to je naše nerazumevanje, onaj negativni efekt Zvečana i Banjske, da radi policijski posao. Žandarmerijsko-policijski posao on, osim kad su u pitanju bezbednost vojnika, trupa, izbegava da radi. Dakle, šta bi ja rekao, to je kao i sa dinarom, ili najbolje je šta je taj neki Mandić ili, na primjer, Vasović, šta je njegov san. I oni su ostvarili komunizam. To je da imaju evro i da budu opozicija u NATO. Koji Mandić? Ovo je iz Crne Gore? Ovo je Stuprim Orden iz Moskve. Govorimo o Crnogorcima, Vasovićima. Oni su najveća opozicija u NATO i to treba. Zato je da kažem da je dobro da se ovde otvori rasprava o plus, minus, ne samo članstva, nego o efektima i kako ćemo mi obezbeđivati uopšte ljudsku bezbednost, govorim veliki požar i zemljotres, jako u okruženju imamo i NATO. Nije jedini, ali ga imamo. Nema ništa protiv onega centra ruskog u Nišu. On ima ograničene domete, tako i napravljen, nikad nisu lagali nikoga. Dakle, da misli da to je dobar početak ili kraj ove nedelje. Ajmo da uključimo i Fatmira Šeholija. Dobar dan, jesi čujemo? Dobar dan. Kažete mi prvo, Šeholi, mi smo stari znanci, 40 godina. Da li ti koristiš dinare? Uze mi reč, ja sam te da ga pitan, da li imate dinare sad u džepu? Od 99. nisam ih imao i neću ih imati više nikad. Šta to znači? Znači, ovo što smo mi u najavi rekli je tačno. Da li je dinar proteran sa Kosova i Metohije? Interesantno oko toga što se tiče dinara, 99. je dinar u tržište Kosova bio pristojan kao što je i u svim ovim godinama. Međutim, nikad nije bio neki zakon oko toga da li može da se koristi ili ne može da se koristi. I sama ta prilika, sada je Centralna banka Kosova donela tu unutrašnju uredbu njihovu, znači sa kojom treba da se sredi način kako može se koristiti ne samo dinar, nego svaka druga valuta. I mislim da mnogo, mnogo pompezno ste dali u Srbiji oko svega toga, inače nije baš situacija tako napeta i tako stroga vezano s tim. Vode se razgovori, videli ste i izjave Sjedinjenih Američkih Država i vlade i zemlje Kuita, da pokušavaju da nađu neki modus, neki rok koji je normalan, da se jednostavno kaže da na Kosovu postoji samo jedna valuta, to je euro, i da se to ljudi polako pripremaju u svemu tome. Dobro, ali prilično su stisli vladu Kosova i Kurtija i Kvinta i State Department i Francuzi da traže da se to odloži, da se ljudi obaveste i tako dalje. Kako tebi izgleda, hoće li vlada to poslušati i ići na nekakvu, ajde kažem, deeskalaciju kad je to u pitanju? Posle ćemo da dođemo do par ovih institucija, pošte i ovih opština po srpskom zakonu. Sad se držimo dinara. Vidite, premijer Kurti je nakon svega ovoga i ovih izjava i vlade Amerike i zemlje Kvinta kazao da je to apsolutno unutrašnja stvar Centralne banke Kosova i da neće da se meša u takvim uredbama. E sada, i u Centralnoj banci Kosova ambasador Hovenjera, znači američki ambasador na Kosovu, bio je i razgovarao sa direktorom Centralne banke Kosova. Ja mislim da treba malo roka da se daje
kako bi te tehničke delove završili oko toga dokle i kada može da se koristi dinar, ali jedna stvar mora da bude jasna i vama i Srbima na Kosovu i nama i svakome, da na Kosovu po ustavu Kosova član 11 kaže da može se na Kosovu i tržištu Kosova samo jedna valuta, to je euro. Sada, da li ćemo naći modus da malo odložimo ovo, mislim da Boga mi Kurti neće popustiti oko toga i da, kao što nije popustio u mnogim drugim stvarima, i da će se ta odluka morati primeniti. A dobro, kako ste sigurni da Kurti neće popustiti i ko to onda stoji? Da li neko stoji iza njega? Nije rekao siguran sam, nego mislim. Pa rekao je mislim. Ja pitam da li, kako je siguran, namerno. Pa nije rekao siguran sam, nego mislim. Pa ja namerno pitam ovo pitanje da bi čoveka provocirao. Kako ti nije jasno? Prema tome, jer sada, kažete, uvek je bio euro. Pa šta je onda bilo do pre nekoliko dana? Kako su naši ljudi primali plate? Kako su tamo naši ljudi koji žive primali penzije? Kako je to funkcionisao, taj platni promet, ako nije bilo dinara? I ono što sam hteo da vam kažem, pa mi je Ostojić upao, hteo da vas pitam. Da li, ko to stoji iza Kurtija kad kažete on neće odustati kao što ni do sada nije odustao? Izvinjavam se na dužini pitanja. Prvo, naravno da ja nisam siguran, nego ja mislim da će premijer Kurti tako učiniti da dinar ne bude više korišćen na Kosovu, ali s druge strane treba i vi i mi svi zajedno da znamo da je ovo primena Ohridskog sporazuma, primena onoga što je u Briselu se dogovoreno, primena svega onoga što treba da dođe do zajednice srpskih opština, primena svega onoga što je Vučić i Kurti se dogovorili u Briselu zajedno sa Lajčakom, Eskobarom i ostalima. Malo jeste to sad izgleda ovako u javnosti veoma jako, nismo navikli u ovakve poteze, ali je primena sigurna u onoga što je dogovoreno u Briselu i kao takva ona je počela. Kao što će da vidite, evo ovo što se dešava na severu u četiri opštine, imat ćemo izbore i to je isto primena svega onoga što smo se dogovorili, kao što je primena i tablica u Srbiji i ovde. I znači, mnoge stvari su počele da se primenjuju. Ja ne verujem da stoji iza Kurtija niko, jer ako vlada Amerike daje takvu izjavu i kaže da je to uznemirajuća situacija, da treba nekako naći način, ne verujem da sad baš Biden mu je rekao Kurtiju, ajde ti pravi to. Kurti ima podršku naroda u parlamentu Kosova, da li će imati takvu nakon novih izbora, vidjet ćemo. Znači, on njega jednostavno narod Kosova je dao. Dobro, da imamo još gostiju, pusti sad. Samo da podsjetim, Šeholija u članu 11 piše, na koji se vi pozivate, na ustav takozvanog Kosova, da će biti jedinstvena valuta, ali se ne kaže koja. Je li to tačno? Euro, euro. Ne kaže se to. Dobro, nije uvreo Kurti euro. Dobro, znamo, ne piše euro u ustavu. A euro je uveo šef UMNIK-a još pre... A to je važno da gledalci znaju. Nema veze, euro s Kurtijom. 2003. Kad je postao euro. A pre toga je bila marka. Tako je, 2003. Jer do 2003. je korišćena deviza kao marka. A isto kao u Crnoj Gori. Milovane, šta ovo znači kad je u pitanju ovo što Šeholi kaže, to je sve primena onoga što je dogovoreno. Šta, bez dinara ne može da se formira zajednica opština sa srpskom većinom, je li to suština? A šta je dogovoreno? Ne znam, nisam ga čuo iskreno da bude. Aha. Zaista ga nisam čuo. Ne znam šta je dogovoreno. Ništa nije dogovoreno. Znate, ako
se govori o tome da li je nešto dogovoreno. Dogovorena je zajednica srpskih opština. Ko je trebala? Preko koje sve će postojeće, se finansirati? Naravno, finansirati. Da je formirana zajednica srpskih opština, onda bi finansiranje bilo sasvim normalno i u tokovima koji su dogovoreni. To je bio jedini dogovor. Kad neko pokušava sada da kaže nešto je dogovoreno, da li je mislio na Ohridski sporazum i to, ništa nije dogovoreno oko toga. Znači, to se sada odgovorno sa Kurtija koji donosi jednostrane akcije, koje su isključivo uperene na proterivanje. Cilj je jedna jedina reč, proterivanje. Proterati sve srpske institucije sa Kosova i Metohije i proterati Srbe tako što ćete im maksimalno onemogućiti normalne uslove za život da oni ne vide bilo kakvu perspektivu na Kosovu i Metohiji. To je jedini cilj. I sada ako pokušavate da kažete da nije Kurti odgovoran za to, nego je to navodno nekakav sastavni deo dogovora, a da to ovde Beograd zvanični krije, ja pitam, pa pokažite taj dogovor. Znači i Ohridski aneks i svi prethodni dogovori, možete da ih nađete i na sajtu Kancelarije za Kosovo i Metohiju i na sajtu Evropske unije. Možete da ih nađete i na sajtu takozvane vlade Kosova u Prištini. Dakle, nema ništa ko šta da krije. Ovde je samo problem što Kurti neće da formira zajednicu srpskih opština, što hoće da potpuno onemogući delovanje bilo kakvih institucija države Srbije, a bez tog delovanja je nemoguć opstanak srpskog naroda. Ako 90 i nešto hiljada ljudi na Kosovo i Metohiji Srba prima plate, penzije, socijalna davanja. Vi vidite da ni jedan čovek ne bi mogao Srbin da opstane na Kosovu i Metohiji da nema finansijske podrške od države Srbije. Kad neko sada hoće to da saseče, šta je to? Ne može Dule da ode da primi penziju, recimo, sutradan i ostalo, pa kako će da živi? Možda imate neku malu rezervu i ostalo. Kako ćete da kupite hranu, lekove? Kako ćete da snabdete decu, ono što treba? Kako ćete u vrtićima da nabavite hranu, da kuvate deci? Dakle, onemogućavanje života srpskom narodu. Da li neko zaista misli da je neko u vrhu države Srbije toliko lud da napravi neki dogovor koji bi u potpunosti onemogućio Srbima život na Kosovu i Metohiji? Dušane, pošto tebe interesuje više bezbjednosti Afrike, da li ovo što se... Ne, interesuje dinar i evro. Više te to interesuje. Pa, ajmo neke činjenice. Dakle, činjenica da u ova dva dokumenta nigde se ne pominje to. Pa to je, sad ste da kažem, jedno je pitanje političke odgovornosti, političke interpretacije. Činjenica je da o platnom prometu nije razgovarano u Briselu. Da li je to dobro ili nije, ja to ne znam, ali ja znam. Ono što smo i mi radili kao forum i sa Privrednom komorom, što je znala je kancelarija i sarađivali, privrednici su nam uvek tražili, naši privrednici koji treba da izvoze, da zarađuju, da se otvori pitanje direktnog platnog prometa. Dakle, nismo imali direktni platni promet. A drugi deo, ovaj takozvani neintegrisani platni promet unutar Kosova, on je rezultat, kao što je rečeno, nekih stvarnih faktičkih stanja. Postoji politička odgovornost na obe strane. Ako ćemo govorimo o političkoj odgovornosti, ali ovog puta Kurtija. Jer zašto? Dinar, pošto reći šta znači moneta kao moneta i zašto sve ovo nije došlo na dnevni red i što je dobro vreme da dođe, da sad će se razgovarati o platnom prometu. Konačno i Kvinta shvatila da treba pričati o platnom prometu. Dakle, kao što je rekao Šeholj, posle bombardovanja 99. uvodi se Deutschmark i u Crnu Goru i u tamo odlukom vlade, a ovde odlukom UNMIK-a. Onda dolazi ta 2003. kada kraj, to je septembar, kada UNMIK donosi odluku, a vlada Kosova verifikuje samo svojim zaključkom da se izbacuje iz platnog, da je moneta je euro, ali izbacuje se lek albanski koji je bio, ostaje dinar. Zašto je dinar ostao? Pa zbog ovoga. Jer je bilo institucija, nije bilo još integracije, puno je novca bilo i kao što je govorio i Beriša i ostali, po novac je bilo kompanija. E, onda dolazi taj famozni period kada Kurti vuče taj jedan tehnički potez, ali strateški opasan potez. Jer izbaciti dinar bez pripreme, bez obaveštavanja, kako ovi kažu obaveštavanja, a u stvari bez postizanja dogovora ili implementacije dogovora kako će se finansirati institucije koje su u srpskom sistemu i ostale su. Zato što nije nađeno rešenje, nije raspravljano o školama, nije raspravljano o zdravstvu, je stalno na onim agendama. E to ima. Nema platni promet, ali to ima. Zajednica opština, zdravstveni sistem, školstvo,
novinarstvo i tako dalje. Tako da ja sad to završim. Mislim da je ovde postoje dva velika problema koje će se, nadam se, sagledati, jer bilo bi jako loše sada i za Srbe i za Srbiju da uletimo u ove makaze između Kvinte i koja traži odlaganje, da se informiš u Srbiji i da se pripremi bankarski sistem za prenos para. Ostaće dinar kao valuta dok bude mogo da ide na menjačnice, ali strana valuta, strana valuta. Tu smo došli do dva. Novac je simbol. Moneta je simbol državnosti. To je ono što je kočilo političare sa naše strane, a motivisalo sa albanske. Drugo, nema platnog prometa da niste raščistili pitanje međusobnih potraživanja. I tu je napravljeno, evo se iznenadimo. UNMIK je, odnosno Evropska unija, zna se koji su odgovoran, a pravi se da sad ne zna ništa. Lajčak i ostali, ne govorim on fizički, nego EU. Oni su vršili privatizaciju, oni su prenosili kasarne i ostalo. UNMIK je vršio. Pa to se zove UNMIK, ali je to vodila Evropska unija kao četvrti stub, odnosno ekonomija. I oni su stvorili jednu realnost u kojoj ti sad nemaš o čemu u stvari u sukcesiji da razgovaraš osim o skoro milijardi evra koje je Srbija dala za reprogram dugova kosovskih kompanija. Kako će da naplati? Ja sam postao vrlo ozbiljno pitanje. Znači, nije lako bilo političarima iz Srbije da uđu, ja znam Slobodan Samardžić, kad se to pitanje, kad je on bio ministar i poteglo se onim razgovorima pre Ahtesarija, onda je rekao, mi ne možemo da idemo u pitanje sukcesije zato što prejudiciramo priznanje. To je bilo pogrešno. Jer ne mora da se radi sukcesija, ali moglo je da se radi mnogo toga. Sad to da ne pričamo, greške su bile, sad je ovde, kad govorimo o političkoj odgovornosti, po meni je sad politički odgovorno i s naše strane prihvatiti razgovore o platnom prometu, o budućnosti dinara, ali u ovom kompletu, u jednom paketu koji ne postoji, i time završavam. Nema ga u ovom takozvanom francusko-nemačkom, ili sad je to sporazum, nema ga u Ohridu. Znači, Srbija sad treba da vidi, i to je kraj, možda je to ideja sa Savetom bezbednosti, kako se nametne jedan poseban mehanizam razgovora o tom pitanju paketa, aj sad da kažemo, sukcesivnog ekonomskog. Bez ekonomske stabilnosti, bez garantovanog ekonomskog socijalnog prava, neće biti ni Srba, ni Albanac. Fatmire! Znate, samo ovo što je bilo otvoreno neka pitanja. U ovom francusko-nemačkom predlogu sporazuma imate deo koji se odnosi na samoupravu. Nemojte zaboraviti da je na samoupravu Srba. Tu je predviđeno da samouprava bude finansirana između osvih iz Beograda. Druga stvar... U čemu? U dinarima ili u evrima? Ne kaže se, to je stvar već sada detalja, ali da bude finansirana. I uz obaveštavanje ministarstva financija Kosova. Preko trezora Kosova. Ma ne piše to, ljudi, nemojte da pričate, ne piše nigde, ti detalji nisu. Ali imajući u vidu da je napravljen predlog nacrta statuta zajednice srpskih opština od strane evropskih posrednika, javnost još nije upoznata sa tim nacrtom statuta, da je Vjosa Osmani rekla da bi realizacija svih odredbi tog nacrta statuta predstavljala za njih problem, da zato treba da se takozvani Ustavni sud Kosova izjasni, moguće i trebalo bi očekivati da je u tom nacrtu statuta predviđeno i finansiranje te samouprave, da bi tu ti detalje trebali da budu realizovani. Ovo što je Dule govore sukcesi o svemu. Znate, Priština se drži tvrdokorno stava da posle jednostavno proglašene nezavisnosti Kosova, sve što je bila državna imovina, imovina države Srbije, prelazi na takozvanu državu Kosova. Vi ako krenete sad u neke stvari, pogotovo ako biste krenuli arbitražu, to onda bi značilo priznajte Kosovo kao nekakvu državu. Treća stvar, nemojte zaboraviti, funkcionisale su naše banke, preko kojih je išao neke banke, preko kojih je išao platni promet. Sada je tu Poštanska štedionica, Komercijalna se povukla nedavno. Onda je Kurti rešio u jednom trenutku da prekine to, da one moguće postoje i da postavi uslov. Neka Narodna banka Srbije, legalna institucija, napravi sa nelegalnom institucijom, takozvanom Kosovskom centralnom bankom, međudržavni dogovor i neka licencira našima, nećete to da dobijete, znači da preko licenciranja pravimo međudržavni sporazum da biste nas naterali novo. Znači to neće dobijete, pa nekako drugačije ćemo da rešimo problem. Pa mora da se traži rešenje. Znate,
meni je samo nije jasno. Svi su znali i u Evropskoj uniji i Sjedinjenim Američkim Državama šta Kurti sprema. Zašto se preventivno nije delovalo, nego su ga pustili da donese tu odluku, onda sad kažu, ajte malo samo prolongirajte, nemojte da ponište tu odluku, nego prolongirajte realizaciju te odluke. Ne možete da se otmete u utisku da taj deo međunarodne zajednice zapravo podržava prećutno Kurti u svemu ovome, ali balansira malo da se ne bi sve do pretvorene. Jel ti što misliš da podržava, iako je to na neki način bezbednostna prednja? Vidite ljudi, ja ne znam kako mi nismo shvatili politiku međunarodne zajednice prema Kosovu od 2000. godine. Pa oni igraju na novu realnost. A koja je nova realnost? Evo, sad je nova realnost da se ti baviš dinarom, načinom, bankama, ovim onim, a ne postavljaš pitanje na primjer, gdje su novci za koje je odgovorna Evropska unija. Pa će onda tebi u toj novoj realnosti, kad dođeš na kraju, kad se ti osvestiš da to je i finansijsko pitanje, reći će pa prošlo vrijeme. Ali objektivno se nova realnost je preuzimanje potpune, širenje suvereniteta, to je cilj Kosova na svim oblastima. I za to ima finansijskog suvereniteta. Ne, suvereniteta. Suverenitet je, dobro. Srpska reč je vlast. Znači, pošto policijski to je već odrađeno, sada se radi to finansko-monetarno, narodovi neće imati samostalnosti su evro, kao što nema i bit će uvijek vezani za neku centralnu banku, mi ne znamo za koju, odakle dolaze ti evri, mislim da je Crna Gora za Slovenačku. Dakle, hoću da kažem, to je jedan mehanizam držanja na, pošto se ne veruje partnerima, onda ih držite malo, pa popustite jednom po drugom. Ali evo imamo, kaže Jorgovanka Tabaković danas... Ono što je Drecun rekao, nema razgovora sa nelegalnim institucijama. Ne, kaže, Srbija se ne može odreći dinara na Kosovo i Metohiji. Zašto? Pa dobro, to što ona kaže, ali ona nema vlast na Kosovo. Zato što je Kosovo i Metohija deo teritorije Republike Srbije. Čekaj, pitao sam ti... Evo, odgovorio ti je, vrlo prosto, Fatmire, dva pitanja. Čovek. Pa ti odgovorio. Pa ne, htio sam da pitam Drecuna. Jesto, ona je deo teritorije Republike Srbije na kojoj Srbija nema vlast. Drecune, šta mi treba na Savetu bezbednosti da tražimo? Potpuno ukidanje, ublažavanje ove odluke ili odlaganje? Povratak Kosova u suverenitet Srbije. Ja ne znam prvo da li će biti sednica Saveta bezbednosti, da će se stvoriti formalni uslovi, pa dobro, kreće se u ponedeljak sa tim aktivnostima. Šta će naša strana tačno izneti na Savetu bezbednosti, također ne mogu da znam. Naravno da će se govoriti o aktualnoj situaciji, o svemu tome, šta će se tražiti, mislim, to treba se, ali naš stav je da je ta odluka potpuno pogrešna, da ona maksimalno ugrožava opstanak srpskog naroda na Kosovu i Metohiji i ne treba da bude preispitana, kako kažu u Sjedinjenim Američkim Državama, nego treba da bude, treba da bude ukinuta. A da se taj problem platnog prometa rešava u dijalogu. Da se u dijalogu otvore, se rešava. Međutim, problem je što Kurti zna šta sledi. On zna nacrt ovog statuta, da, za sve ovo izgleda, da žuri da pre toga eliminiše mogućnost uopšte da se finansiraju Srbije od strane države Srbije, pa da posle ima ono što Dule kaže, novu realnost, povoljniju pregovaračku poziciju kad se krene u raspravu o tom pitanju. To svih ovih godina radi. Znate, jednostavnim akcijama stvori veoma nepovoljnu poziciju za Srbe na Kosovu i Metohiji, za zvanični Beograd, i onda kad krenu u razgovor o nečemu, on ide sa bolje pozicije, jer mi sada trebamo sve to da nekako pokušamo da vratimo na prethodno stanje ili da se pronađe dogovor, a on opet izađe sa novim jednostavnim potezima, sa novim zahtevima. Fatmire, dva pitanja. Šta na Kosovu misle o zahtevu, odnosno i najavi da će se tražiti sednica Saveta bezbednosti? To je prvo pitanje. I drugo pitanje, nisi u pravu kad kažeš da u ovim dogovorima iz Brisela, februarskim i Ohrida, se ovo pominje. Ovde se stvarno nigde ne pominje nikakvi dinari i platni promet i tako dalje. A da počeću sa ovog drugog pitanja odgovoru. Ja sam rekao da je ovo početak primene onoga zašto su strane govorile u Briselu, u Ohridu. Znate, nije sve u web sajtovima, ni kako se zove ta kancelarija u Beogradu za Kosovo, ili kako je nazivate, takozvana kancelarija za Kosovo.
Ne piše u sajtovima tamo sve dogovori koji budu postignuti u verbalnom aspektu. Imali smo šatel diplomatiju dugo vremena. Znate, to sigurno ne piše. Što se tiče toga, znači, zasigurno je počela primjena onoga zašta, ja nisam govorio samo o dinarima, ja sam govorio i o tablicama, govorio sam i o rezultatima koje treba da se očekuju izbori lokalni u četiri opštine. Stop. Ali, da kad bi ti bio u pravu, onda ne bi bilo ovakvih reakcija State Departmenta Francuza, Nemačke i tako dalje, koji su stisli Kurtija da ovo bar odloži i da bolje informiše i da nađe rešenje kako će ljudi da dobijaju plate, penzije, socijalnu pomoć i tako dalje. Da je tako kao što ti kažeš, ne bi ovakva reakcija Zapada bila. Imali smo, Zorane, ovakve reakcije i za ono kad su nam tražili Amerikanci 10 meseci za tablice na severu, pa nismo ih slušali i nismo uopšte se bavili time. Znači, imali smo više puta ovakve stvari, nije prvi put ovo. Kurti ima takav princip, možda neki drugi lideri kad dođu za premijera... Čekaj, muljaš malo. A to za tablice, to nije bilo prema vama, nego prema nama. Da, ukinemo tablice sa kosovskim gradovima koje se izdaju u Srbiji. Ne, niste u pravu. Evo ovako, Amerikanci su Kurtiju zahtevali, tražili 10 meseci da oni daju rok za promenu tablica one koje su bile ilegalne na Kosovu na RKS. Znači, Kurtiju je zahtevano. Pa Kurti nije slušao, ako se sećate. Znači, nije prvi put ovo da Amerikanci i Kvinta na ovakav način kažu Kurtiju, vladi Kosova i tako dalje. A što se tiče ovog prvog pitanja koje beše... Savet bezbednosti. Ako možete da me podsjetite. Savet bezbednosti. Zahtev za sednicu Saveta bezbednosti. Evo, ja ću vam reći da nikoga na Kosovu to uopšte ne tangira i nije uopšte interesantno za medije da li to Srbija zahteva ili tako dalje, jer je u svom govoru predsjednik Srbije govorio, mi ćemo reći Kini i Rusiji da nam daje podršku za taj sastanak savet, tako da nije uopšte interesantna ta tema. Dobro, e sad, kratko mi odgovori pa da se vratim u studio. A zašto paralelno sa ovim ukidanjem dinara ili platnog prometa policija upada u ove opštine koje rade po srpskom sistemu, u pošte i tako dalje, privodi ljude? Šta se to dešava? Je li to isto deo što bi ti rekao onog što je dogovoreno? Apsolutno jeste, i to je primjena onoga što je dogovoreno u Briselu 2013. godine. Ako se sećate, kad je Edita Tahiri bila šefica tadašnjeg Kosova u dijalogu sa Srbijom, bila je doneta odluka da se ukinu sve paralelne institucije Srbije na Kosovu. I nikada to Srbija nije uradila i sada je Kurti počeo da primeni ono što je dogovoreno. Jel tu misliš i na poštu? Pa nije na poštu baš bilo. Ovo su bile paralelne opštine koje su radile neke poslove i ja bih zamolio vlasti u Beogradu da kažu ljudima da zatvore te institucije, jel će biti zatvorene sve. A šta će biti sa ZSO? Zašto nije prvo formirana zajednica opština sa srpskom većinom, pa tek onda doneta odluka da se to mora finansirati u evrima i da nema više dinara? Zato što vlada Kosova nikad nije napravila nikakav draft dokument ona za zajednicu srpske opštine. Ovo što nam je stiglo je od strane Evropske unije i to ćemo Ustavni sud da damo pa da vidimo. I zašto nije formirana? Pa evo, priznajte nas za državu, mi ćemo odmah formirati. Ne piše, ali u onome na što se ti pozivaš u dogovorima iz Brisela i Ohrida, ne piše to. Ne piše da treba da vas priznamo da bi mi formirali to, nego je to obaveza Kosova od koje zavisi put Kosova ka evropskim integracijama. Znači, ti sad pozivaš se na dokumente, nešto što tamo ne piše, kažeš piše. A ono što piše, kažeš
drugačije. Čekaj, rekao je čovjek ekskluzivno nešto jedno. Ja ću vam reći ekskluzivno jednu stvar koja je... Ja razumem i Kurtija, Vučić je završio izbore u Srbiji, pobedio i bez obzira na neke talasne situacije koje su bile da zakrađu kao nekih izbora i tako dalje, ali je završen izbor. Na Kosovu mi smo u godini koja će biti izborna godina i morate da razumete malo ove političke... kao Kurtije, kao ostale, da za neke stvari, kad vi govorite o Kosovu u Srbiji, dobijate glasove. Kad ovde mi govorimo o Srbima na Kosovu i Srbiju, dobiju se glasovi. Pa, tako da ima tu i političkog... Pa tako lepo kaži što nas muljaš. Sve mi je jasno. Ovo upadanje u pošte i to, jel to zaista... dogovoreno pre 10 godina i mi se obavezali da ćemo to da ukinemo. Ja bih ipak da se vratimo, da ozbiljno razgovaramo o ovoj temi koja je od presudnog značaja za opstanak srpskog naroda. Ove gluposti oko toga da su neki dogovori postavili, da će nešto belo, ma kakav dogovor sa o pošti, šta, da se prekine? Nisam čuo. Direktor Pošta Srbije uputio pismo Kvinti. Pošta. Vidite, prvo, Evropska centralna banka je saopštila da takozvan Kosovo nema prava, niko nije dao, znači, saglasnost da uvode euro kao zvaničnu valutu. Prvo to, znači, to je nezakonito. Rekla je, nemate dogovor. Pa to je to, šta je drugo? Moraju da dobiju saglasnost, dogovor da naprave. A što sada kaže 24. kad to traje 20 godina? Oni sada proterivanjem dinara žele da uvedu kao zvaničnu valutu euro. Iz centralne banke, zašto su onda odgovarali? Odgovorili su da to ne mogu da rade. Da nemaju saglasnost, znači nemaju dogovor, nemaju ugovor, nazovi kako god to hoćeš. Da kažeš da je samo dinar jedina valuta. Ono što sada Kurti radi, rekao sam, znači hoće da potpuno onemoguće državu Srbiju da pomaže srpskom narodu na Kosovo i Metohiji. U potpunosti. Ključ za to jeste da se ovaj platni promet prekine, odnosno da se onemogući da država Srbija u dinarima pomaže srpskom narodu na Kosovo i Metohiji. Za uzvrat, Kurti hoće da preko naše narodne banke i preko takozvane Kosovske centralne banke da napravi međudržavni dogovor i da se onda licencira naša banka da bi time rekao, evo, Srbija priznaje Kosovo na taj način. Znači, onemogućavate Srbima normalan život. Zašto? Da biste izvršili prvenstveno pritisak na Beograd da napravi političke ustupke. To je karta na koju igra i igra će i dalje. Ali može Centralna banka Kosova da licencira poštansku štedionicu bez dogovora sa... Pa štedionica je ostala. Uslove koje oni postavljaju jednostavno teško da može bilo ko na našoj strani da prihvati, jer to se radi o pokušaju da se preko toga zapravo kaže, evo, Beograd priznaje lažnu državu Kosovo. Kakvi su sve detalje moguće, koliko je moguće napraviti neke dogovore, ja nisam stručnjak za bankarstvo, to je ipak na Narodnoj banci Srbije, na ljudima iz nadležnih ministarstava u vladi Republike Srbije, ali mislim da je ključna politička poruka koju Kurti želi da pošalje ovim upravo ta. Morate da nas tretirate kao državu, da po našim zakonima, zakonima takozvane Republike Kosovo, poslujete tu, onda će vam omogućiti. Registrujte se kao svaka strana banka. Aha, znači, poštanska štedionica u APR Kosova da se registruje. Pa verovatno, ne znam kako idu procese. Ne, nije samo APR, verovatno kada imate, kada su banke u pitanju, to podleže nekim posebnim procedurama. Zaista ne znam taj deo. Ti si, kažeš, pričao i sa privrednicima i tako dalje. Do sada. Neki veletrgovaca Kosova, sa južnog dela, uvozi pločice iz Kanjiže, pločice, keramičke pločice. Ide kamion. Fakture su do sad za takvu trgovinu bile u evrima, nisu bile u dinarima. Nema problem, pogrešno si krenuo, nema problem trgovac, nego proizvođač. Proizvođač prodaje. Proizvođač koji prodaje. On treba da dobije, na primjer, saglasnost, da bi to stavio euro, treba mu 2 dana od banke. On ima evre ili će kupiti evre od naše banke da pokrije, moraš garanciju dati za proizvod. Naravno su se žalili privrednici Srbi i Srbije da im sadašnje nepostojanje prometa, prvo, otežava u danima koji se gube, drugo, postaju ne
konkurentni. Zbog toga je vlada unela onu odredbu da im da 10 centi po evru, da im nadoknadi te bankarske i ostale zafrkancije sa našim. Naš kurs nije realan. Ali, čekaj, ali imamo trgovinsku razmeru sa Kosovom pre nego što je Haradina i uveo. Ajde da ti odgovorim na pitanje. To upravo u tom periodu kada smo aktivno učestvovali u pripremi tog buma koji je stigao do 750 miliona evra. I onda je Haradina je upravo iskoristio ovi 10 centi, smo morali dati, morali, vlast je podržala naše izvoznike, to je mali srednji biznis uglavnom. Dobro. I onda su oni bili konkurentni, jer ih je ova razlika opterećivala. Kada hoćeš da naplatiš, ti kao građanin koji živi u centralnoj Srbiji, sada ne kažem Srbije, zbog ovog nerešenog pitanja gde je Srbija, granice, te da dođeš do novca koji si tamo, na primjer, zaradio u evrima, tamo i u evrima, tebi treba 10 do 15 dana procedure i na kraju dobiješ, ne po srednjem kursu, kako piše u odluci Narodne banke, nego dobiješ na 114 dinara. Niko te ne pita kao klijenta banke u Srbiji da li hoćeš dinare. Ti imaš štedni, devizni račun. Tako da mislim da ovo nije politički Kurti je povukao potez koji ima razne posljedice. Srbija ima interese i slažem se sa ovim konačno i prihvaćeno i shvatila i kvinta. Ajmo da razgovaramo o platnom prometu. Dinar je druga priča. Dinar je ovdje kao moneta za identitet, za isterivanje države Srbije kao simbola. Pogledajte šta se slika, evo sad je prošla slika u tim poštama, plakati SNS-a. Oni to sad ističu, policija, evo sad ovi snimci koji su prošli. Dakle, to je jedna politička borba u kojoj Kurti hoće da, i uspeo je dosta, popravio pregovaračku, da prejudicira neka rešenja, uključujući zajednicu opštine. Tako da tu nemam nikakvu dilemu. A što se tiče Saveta bezbednosti, to je ozbiljno što je rekao, ta najava sama, da li će biti, neće biti. Mi sad već imamo zauzimanje pozicija. Nije tačno što je Šoli rekao da je Vučić samo Rusiju. On je rekao da očekuje glasove podršku Rusije i Kine, ali da se nada da će i druga strana, to znači druge članice koje imaju većinu. Čak nije ni bitno da li će biti rasprava. Samo ako ode u pismu, da ne bude onaj trik koji Zoran Đinđić napravio s pismom, pa nije ga imao pa ga nakladno pisao i loše je prošao. Dakle, ako je ovde, da bome, telefonirao. Dakle, ako je, a mislim da je ovo odbilo, jer je Vučić u nekoliko navrata, par meseci, to najavljivo, on ima politički motiv. Mnogi iz opozicije tvrde kako je ova vlada sa briselskim sporazumom izašla iz Saveta bezbednosti, iz UN. To nije tačno, jer sporazum se odvija na osnovu odluke generalne rezolucije, generalne skupštine. Nije pod kontrolom Saveta bezbednosti. Ali ko je inicirao tu, sad je jedan potez, Tadićev ispada dobar. Rekonfiguracija UNMIK-a. Tadić je napravio, prihvatio rekonfiguraciju UNMIK-a i izbacio jedine nacije praktično iz igre. Da znaš da će deskalira problem povodom Saveta bezbednosti. Pa deskalirat će. Jer ti ne možeš da izađeš na Savet bezbednosti s tablicama, niti Vučić ide s tablicama. On čovjek kaže, etničko proganjanje, to je na osnovu povelje Ujedinjenih nacija. Pardone, nemojte da zaboravite, znači, pre dinara, pre ukidanja, pre pokuše ukidanja dinara, onemogućio je protok robe iz centralne Srbije na Kosovo i Metohiju. Dakle, prvo zaustavite protok robe, onemogućavate i kretanje, slobodu kretanja, a onda sada udarate i na dinar. Time onemogućavate podršku. Ovo što je ključno pitanje koje će biti na Savetu bezbednosti ako bude sednica i koje se sada već raspravlja, jeste taj svakodnevni život običnih ljudi. To je ugroženo. To je napadnuto na najgore način. Ako to imate, onda imate jedan ozbiljan potencijal za izazivanje nove krize. To je i bezbednosni. A do toga ne želimo da dođe. Bezbednosni. Moramo da završavamo. I vidimo se iduće nedelje. Ja vam zahvaljujem na učestvu emisiji. I ja vam zahvaljujem i zahvaljujem Šekoliju. Iako si dosta muljao ovog puta. On je upotrebio taj ružan izraz muljao. Ja to nikad ne bih rekao. Ne ljutim se valjda. Vidimo se, moramo da završamo. Nisam muljao. Hvala svim gostima.